Teška ekonomska situacija koja je pogodila ceo svet će još trajati, rekao je profesor dr. Milovan Stanišić, rektor Univerziteta Singidunum, istakao da su ovakvim okolnostima investicije dovedene u pitanje, ali da se Srbija suočava sa još jednim, kako je rekao, velikim problemom, a to je problem nepreduzetništva. Kaže, ovde se ljudi teško opredeljuju da počnu svoj posao, a to je neophodno, pa se stoga, rekao je, na Univerzitetima Singidunuma trude da to promene. Istakao je da uče studente kako se razvija preduzetništvo i kako se postaje preduzetnik. Mi mlade studente učimo da su oni odgovorni za svoj život i svoju poziciju. Ako je neko odgovoran za svoj život i svoju poziciju, to znači da će na vrijeme isplanirati određene stvari, da će svoje obaveze uraditi kako treba. Mi ne možemo da dozvolimo da neko bude neodgovoran prema sebi na taj način što neće svoje obaveze izvršavati, a traži samo prava. Mi studente učimo da oni planiraju budućnost, da sistematski rade na realizaciji nje, a ne da dođu, kao što je inače, nažalost, u istoriji bilo sa našim narodom, desi se događaj, pa se onda reaguje, pa se desi događaj, pa se reaguje, pa odu na pregovore, pa kontrastrana da neke predloge, a oni reaguju na to. Zašto ne izazivati događaje? Zašto ne upravljati događajima? Mi imamo mnogo pametnih ljudi, ali koji, nažalost, nisu pragmatični. I naša svrha je da razvijemo preduzetništvo u pozitivnom smislu. Zašto je problem biti bogat? Ako je to na pošten način. Mi želimo da kažemo da je poštenje jedno od krunskih principa za koje se borimo, ali da nam je jako bitno da dokažemo da naši ljudi mogu biti uspješni. Ako naš čovjek ode u Švedsku, Englesku, Njemačku, Ameriku i tamo se dokaže u mnogo složenijim uslovima, kao da recimo neko odavde ode da se bori u NBA ligi sa onim gorostasima u košarci, tako i u biznisu naši ljudi na zapadu dominiraju. Kad odu neki naši građani odavde, razgovarao sam sa uglednim profesorima univerziteta, njih ne podnose. Zašto? Zato što za neko mjeseci postaju šefovi lokalnom stanovništvu. Toliko su superiorni i mi možemo biti ponosni zbog toga, ali moramo učiniti nešto da ti ljudi ovdje pokažu rezultate, da se mi naučimo, da ne gledamo šta naš komšija ima, kako neko živi, nego da učinimo da i mi komšije živimo bolje, da jednim drugima pomognemo. Mi učimo mlade ljude da oni budu odgovorni prema drugima. Prvo odgovorni prema sebi, a onda odgovorni prema drugima. Ja ne mogu biti sretan ako su drugi ljudi gladni. Mene mnogo boli što mnogo ljudi u Srbiji je nezaposleno, što mnogo ljudi gladuje, što mnogo ljudi ne vidi perspektivu. I mi onoliko koliko možemo mraka gasimo time što ulažemo u razvoj fakulteta, u opremu, u edukaciju mladih ljudi i tako dalje. Upravo zato, kaže profesor Stanišić, i pored teorijske nastave na poslovnom fakultetu imaju stručnu praksu, savremene informacijone tehnologije na raspolaganju, vannastavna predavanja koja drže uspešni ljudi iz sveta ekonomije i informatike i koji uče studente poslovnim veštinama. Nama je saradnja sa privredom jako bitna, jer mi kroz saradnju sa privredom možemo njima da stvorimo realni poslovni ambijent, da oni vide kako će sutra izgledati njihov posao, kako izgledaju papiri, procesi, kako se odlučuje, koje su dileme, šta je to poslovni rizik. Mi kad se suočimo sa recimo poslovnim rizikom, imamo dosta ljudi koji maltene padaju nesvest na mogućnost da nešto bankrotira, nešto propadne. A to je sve normalno u ekonomiji. Normalno da neko ide napred, da neko stagnira, da neko propada. Pa recimo Ford je 1903. godine sa 1300 dolara osnovao veliku kompaniju koja sad zapošljava 340.000 zaposlenih ima, znači 5 miliona automobila proizvodi. Pre toga je bila još i veća fabrika pre krize i tako dalje. On je dugo godina bio na drugom mjestu. I šta se desilo? Posle 10-15 godina zapoju krizu. I došla su banke da ga rasprodaju. I on je izblefirao, rekao da dođu s kamionima, da ne prodaju imovinu, da će on njima odnatovariti pare i prekinuti s njima saradnju. Bankari su nasilili njegov trik, za neko mjeseci on se snašao, zaradio pare, vratio pare i to je u knjizi bilo danio. Znate, kad jedan veliki magnat kao što je Ford zapadne u teškoću, a nije jedno zapad u teškoću, on imao 3-4 ciklusa, penio se i padao i tako dalje. Pa mnogo drugih poznatih privrednika u svijetu, znači koji služe kao jedna vrsta uzora svima nama koji učimo mlade stručnjake kako da vode svoj biznis, su dolazili pred ponor. E, taj strah više ne treba da bude. Znači, ekonomska teorija i teorija menadžmenta i biznisa je naučila ljude kako se kontroliše poslovni rizik. I mi prenosimo to mladim ljudima. Međutim, šta je problem ovdje u Valjevu? Ako vi imate znanja, a nemate para,
teško je ući u nešto. Ako vi znate i dođete do malih para i hoćete da krenete, a vaša sredina se boji, to se indukuje na vas. Bez obzira što vi znate da možete da plivate, ako svi okolo govore nemoj skakati, utopit ćeš se, vi počnete da sumnjate. I šta se desi? Mi mlade ljude ohrabrimo, naučimo ih i tako dalje, njima nedostaje par, oni bi možda pozajmili, uzeli kredit i tako dalje, da krenu i taj teret da je to rizično njih prati i oni u početku ne mogu da koriste dobro svoje šanse. Pogledajte vi recimo, kad vozite bicikl u početku, dok god dobro ste pažnje, držite ravnotežu, možete da padnete. Ali kad automatski pređete da vozite i više ne razmišljate o ravnoteži, vi savršeno možete da vozite. E, tako i u biznisu. Dok god čovjek ima saznanje na negativan način o riziku, on kao da tek počinje da upravlja biciklom. Za razliku od onog stanja kad on na bazi znanja koje ima i veština i iskustva upravlja poslovnim rizikom na način da mu to nije teret, nego zadovoljstvo. I nama je jako bitno da mladi ljudi shvate to. U ovoj fazi razvoja mi smo došli do toga da mi sad otvaramo saradnju sa privredom, da ćemo mi u budućnosti raditi na tome da se više fokusiramo na to da studentima koji su diplomirali pomognemo. Jer to što su oni otišli odavde da rade ne znači da smo prekinuli saradnju. Mi želimo da i dalje njih podržavamo, jer je nama jako bitno da svaki naš student, i kad nije student, kad postane diplomirani stručnjak, može da se vrati kod nas da ga posavjetujemo, da mu pomognemo. Mi stvaramo jednu vezu naših sadašnjih i bivših studenta. Mi sad imamo 19.500 članova na Facebooku. Bilo koji problem da bilo ko ima, oni međusobno razmijene informacije i drugima pomažu. To je jako bitno. Ta sabornost mladih ljudi, da shvate da su zajedno, da jedni drugima hoće da pomognu. Nama je to puno falilo kao narodu. Mi smo individualan narod. Ili ćeš biti sa mnom, ili ćemo se posvjetiti. Ili ćeš prihvatiti moje mišljenje, ili će biti problem. Ili ćeš raditi tako, ili nećeš dolaziti kući. To nije dobro. Mi treba se naučimo da kažemo. Ti imaš svoj stav, ja imam svoj stav, možemo raditi zajedno. Ja uvažavam tebe, ti uvažavaš mene. Svaki ima određene informacije na bazi čega je donio takvu odluku, zaključio, ali treba jedni druge da poštujemo. I kad u Srbiji prevlada takav sistem, kad ljudi budu više uvažavali jedni druge i vode računa više o tome da ne povrede druge ljude, onda će Srbija biti u mnogo boljoj situaciji.